ponosna sam da smo zajedno sa svojom porodicom uspeli da napravimo jednu kliniku koja je na svetskom nivou, kliniku koja može slobodno da konkuriše klinikama u Njujorku, Parizu, Londonu, Atini i između ostalog mi sarađujemo sa tim klinikama. Da li se radi o hiruškim metodama, da li se radi o dijagnostičkim metodama, da li se radi o nauci i sa ponosom mi možemo da kažemo da imamo jako dobru saradnju sa svim svetskim stručnjacima, da li kada se radi o laserskom skidanju dioptrije, o vitrektomiji, o operacijama najtežim kod dijabetičara, da li kada se radi o nauci, imamo tu sreću da stvarno u potpunosti možemo da ispratimo svetske trendove. To je velika stvar kada možete u samom početku da budete u svetskim trendovima, da ispitujete nova stanja, da postavljate nove dijagnoze, da postavljate nove protokole za određene bolesti.